Izvoli. Kad si se ono davio u Rasinu? Koji je dan bio? Petak? Četvrtak. Kako bre četvrtak, kad si mi 100 puta rekao petak? Četvrtak. A kad te klao tuta Bugari? Tuta? Utorak. U petak bre, petak. Pa utorak bre. A koji ti je najnesrećniji dan bio u životu uvek? Subota. Subota. Ništa nema gore nego kad čovjek ostari. Šta je bre? Šta radiš noćas ovdje? Celog života ga tuta Bugarin klao u petak, noćas za inat meni utorak. I banda čovjek bre zna kad su ga klali, šta ti? Izlapotina. Ujde.